Prijatelj emisije Voda, voda, vodica. Kad ustanem ja sam srećan jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete moja drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Ma gde si ga tu metno bre, pa mora bebo da gleda kroz prozor. Kako? Ma bebe... Evo ja se sećam još svega dok sam bio kod mami u stomaku. Ma znam kad me babica povukla za desnu ruku i izbacila napolje. Odmah sam ispričao vic, znaš ono, u Englezu, Nemcu, ej. Ma umrli su od smeha bre, kad ti kažem. Šta? Ne veruješ mi? Ej, vidim ja ti meni ti ništa ne veruješ. Idem ja na vježbanjac. Da se malo moj stres smanjanac, znaš, vraćam se ja za jedan satanjac, bre, idem ja, čao, čao. Miau. Krokov oktopus, šta će ti ta flašica za mleko, bre, šta? A ti me hoćeš da nahraniš bebu? Jaj bre, Ivane, objasni šta se radi, pusti njega bre, molim. Vidi, doktore, Kroko, Loko i drugari iz vrtića Mača Garfield danas rade vežbu koja se zove Nahrani bebu. Ja ne znam Kroko, Loko koliko ima bebu, ali ta flašica mu danas neće biti potrebna uopšte. Vežba ide tako što prelazimo poligon i na kraju poligona drugari hranimo jednu bebu. Sa kašikom, vraćamo kašiku nazad i kreće sledeći. Da li smo spremni? Ajde, vidimo. 3, 4, sad. Jaoj, drugari, posle napunog vežbanjca šta ide? Voda! Tu je naša sirena Milena, gde si Milenice? Ajmo voda, drugari. Ajde, izdeli ti, drugaric. Obavezno. Gde ste, drugari? Ajde, izdelite vodicu. A ja idem na hranicu. Idem što pre na hranicu. Što pre, mjam, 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 mjam. Dragi moji, dobrodošli ponovo u Malo kuvara, odnosno, kuvamo za bebe, a moj današnji gost je Vule.
Vuk, ali gladni Vuk zvani Vule. Ćao, Vule, baci pet. Kaži ti meni, Vule, šta nam to pripremaš za danas? Pripremam ćureću kašu za bebe. Ćureću kašu za bebe? A ovo, pa ti si se pripremio to maksimalno, ja mislim. Šta ide sa to, kaži mi. Prvo ide meso. Ćureći filet, sad ide u činiću. A ti pomogne malo, Vule. Zatim ću da iseckam jednu kuvanu šargaret. Bravo. Ja ću da iseckam pola tikve. To dobro da izmiksam. Sad ću dodati jednu kašiku pavlaka, pa ću sve kašike pavlaka. Dodat ću ti ja to. Evo ti pavlaka. Samo kašiku da uzmemo ovde. Maslinovog uja. I sve ću to dobro da probaš. Čekaj da metem prvo ovu partiklu. Čekaj da probam da vidim. Jao, drugari, koliko je ovo dobro. Vule! Ti si takav profesionalac, tak većeg profesionalca. U kuvanju tebe još nisam sreo. Baci pet. Mogu te zamoliti da ponovo budeš gost u kuvaru? Molim te, mogu bi mi značilo. Ti si stvarno veliki kuvarski znalac, jel važi? Baš. A ja moram ovo sve da pojedem, jel važi? Baš. Ajde, čao, drugari, idemo dalje mi. Čao. Pa gde si pa? Pa nemoj... Pa gde si metao posteljinu dolaze, vidi? Pa pusti pa. Kad ti kažem, znam da je zelena. Pa zelena za dečake, roze za devojčice. Imao sam ja i roze stvari, ali malo čovjek da ti kažem nešto. Slušaj me, nisam ja lud, sačuvao sam račun. Pa ako bude devojčica, promenit ćemo. Šta? Kad ti kažem... Drugari, nadam se da ste danas uživali špancu i kuvancu. I ne zaboravite da je srećna beba zdrava beba. Dobro, pa šalio sam se, šalio sam se. Srećno dete je zdravo dete. Mi se vidimo sutra. U isto vreme, na isto mesto. A ti nameštaj ovo, idem ja sad još nešto moram da nabavim. Evo, ovde sve, nameštaj, a ja idem. Ćao. Ćao, čao. Veća prava kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelj emisije, voda, vodica.